sunčan dan, ovaj 12. februar, stvarno je doprineo i nama, organizatorima i učesnicima lep događaj. Radi se o 7. festivalu kobasica, Klobasa Fest, koji smo ove godine organizovali tako što je ove godine glavni organizator udruženje Klobasa Fest, jer smo smatrali prošlih godina da treba neko da bude, da neko treba da vodi ovu organizaciju, pa najbolje da to bude tim nekih stručnih ljudi ili tim nekih ljudi kojima to leži na srcu, tako da evo, glavni organizator ove godine je udruženje Klobasa Fest. Opština Bački Petrovec je pokrovitelj svega ovoga. Mi to organizujemo u saradnji sa mesnom zajednicom, turističkom organizacijom Bački Petrovac i javnim komunalnim preduzećem Komunalac. Danas se ovde takmiče 83 ekipe u pravljenju sveže kobasice. Ja mislim da će porota da će imati jako težak zadatak, pošto mislim da su svi kvalitetni i svi su majstori svog zadata. Ja sam Miroslav Bovđiš iz Bačkog Petrovca, pravimo petrovačku kobasicu. Kobasica je dobra, najbolja na svetu, kako se zna. Sad je pržimo i... Prodajete? Pa i prodaje se i... Jeste dali i uzorke? Jesmo, imamo ekipu koja prodaje i suve kobasice, kulen, imamo ekipu koja je pravila sveže i mi smo ekipa koja prži. Tako da imamo zatvoreni krug, imamo i sveže i evo malo odimljene i pržimo i suve. Šta kažu posetioci, kupuju, probaju, uživaju? Pa, šta ja znam. Kvalitet se zna, tako da nije problem ni da se proda, ni problem je baš uraditi količinu koja bi se mogla prodati. Da li imate nekakvu tajnu u pripremanju kobasice? Tajna, pa šta ja znam, svaki majstor ima malo nečeg svog, jel? Tako i vi imate, ali tajna se ne odaje? Pa, otprilike, možemo reći, ali treba i to sve ispoštovati. Sve što se treba odraditi mora se i staviti u to meso i što se kaže, mora i poslužiti malo i vreme, da se to dotera do kraja i to. Da li i preko godine imate kobasice ili samo za ovu priliku? Imamo dok nestane, dok ima zaliha. Ja sam Marija Spevak iz Bačkog Petrovca, odavde smo i ceo tim. Mi u stvari smo društvo komšije, tako se i zovemo, slovački susedovci na srpski komšije. I uvek smo zajedno i opredelili smo se da ovaj dan kao svoja ekipa da dođemo i da pokažemo svoje vrline i veštine i kako da vam kažem, da predstavimo u stvari naše proizvode i da se malo onako više družimo. Ako dobijemo neku nagradu, dobro je, ok, ali uglavnom najviše druženje. Zato smo i došli, volimo druženje i svakakve ljude ovde sretnemo i poznanstva i prijatelje i sve, mislim, stvarno to je jedno bogatstvo kad se ovakva neka dešavanja održavaju. Takmičimo ovde i pravili smo tu našu domaću, onako ljutkastu kobasicu, što se kaže kulen ili već kako to ko nazove, i ispekli, dali na ocenjivanje, pa ćemo videti stvar ukusa i to je to.
Kravčí Petrovine. Vzorky vyrobených a popražených klobás môžete odozdať do 12:30 alebo na infopunkte, ktorý... Nenasýtili na tomto našom klobásofeste, tak odmora, ktorú nám darovala mesiareň Haška skupina, tomu určite pomôže. Víťaz dostáva poukážku na vstup na nákup výrobkov z predajných Ino Petrovci a okolí. Ako još uvek osjećate gladni od našom klobásofestu, onda će vam ova nagrada koju nam poklanja mjesera Haška i skupina Ja sam Milan Kubanda iz Slovačke, iz grada Brezna. Došli smo na Kobasica festival za koji smo saznali od naših prijatelja. Kući pravimo domaću kobasicu. Moja ćerka je prošle godine bila u Bačkom Petrovcu na svečanostima Slovaka, a igrala je u folkloru i upoznala domaćine zajedno sa mojom suprugom. Ja sam sa zadovoljstvom prihvatio ponudu i rešio da posetim prijatelje u Bačkom Petrovcu i dođem na festival. Napravili smo kobasice za takmičenje i mislim da ćemo uspeti u našim namerama na takmičenju. Kobasicu smo dali na ocenjivanje i vidjet ćemo kako će biti ocenjena u konkurenciji mnogih ekipa. Tito naših glasnih hostija, naše Jugoslavije, prebani iz Rijeki, prelaze do Horvatsko, Rijeka, Matice Slovenska iz Rijeke, Zlatije medalje svetski sili, igre s tombolom, pripravce sa zadesak minut do tombola. It's just one